Poenta je da ne misliš na to, nego da misliš na zdravo. Ti još ti kažeš bit ću zdrav, bit ću zdrav. Znaš, ošte nije poenta da bude ukupno. Nećeš povratiti ako misliš bit ću zdrav, bit ću zdrav. Ne, ošto ću ga je nis... Sad nije pije tako. Ne, pije se. Ne pije se. Pije se. Tako ja sam. Kako se ne pije? Tako ja sam. Tako ja. Tako ja. Ne. Ne. Kaže. Ja ne mogu da naći. Ivanče. A ti si uzor. Ne boj. Se laži. Boj me. Boj me ruka. Ne. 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 Ne